Od pre 7 dana naša Garden Inn družina bogatija je za još jednog člana. Upoznajte, Lava. To je mali Shiba Inu, ima 2,5 meseca i kao što Vanja reče, zove se Lava. On je naš novi član porodice, a kako mi brinemo o svojoj porodici, tako ćemo i za njega da spremimo specijalne kolačiće. Češ da probaš te kolačiće, Vanja? Naravno. Naravno, što je dobro za jednog ljubimca, dobro i za drugog. Za pripremu slanih biskvita za pse, upotrebit ću najpre mešavinu 3 vrste pahuljica, ovsenih, raženih i pahuljica celog zrna spelte. Njih ću malo, odnosno njih sam već izmiksala malo, tako da budu sitnije, da se lakše oblikuju kolačići. Potom bulgur, pileću supu i kao ekstra dodatak polovina kašičice narendanog đumbira protiv mučnine, što je naročito zgodno ako pas treba da putuje, što je sa nama slučaj, pa ima problem sa prelaskom preko rudnika, na primjer, da bi mu olakšali život, a i nama boravak u istom automobilu, znači malo đumbira. I drugi specijalni dodatak je peršun, koji je za osvežavanje daha i istovremeno olakšava varenje i protiv nadimanja. Vrlo je jednostavno, pomešam jednu šolju ove mešavine 3 vrste pahuljica, polovina šolje bulgura i to zalijem domaćom pilećom supom iz koje sam izvadila meso, znači samo je bujon u pitanju, bez čvrstih delova, šargarepe, celera i ostalog. U to dodajem i odmah peršu. I kao što rekoh, još jedan sastojak, a to je oljušten i izrendan đumbir, koji je odličan za sve, znači i za trudnice i za decu koja imaju problem u putu sa mučninom. Sad samo što treba sve ovo spojiti u smesu za oblikovanje kolačića. Ukoliko je retko, naravno dodati malo bulgura ili nekog integralnog od ova 3 brašna. I to je osnova za slane kolačiće za pse. Žarica će da nabubre i upi u tečnost, tako da će ovo fino da se zgusne. Rernu sam uključila na 165 stepeni i sad samo ostaje da punimo modlu i seckamo kolačiće. Pogledaj kako se stvrdlo ovo testo za biskvite. Šta sad od tebe očekujem? Ovako da uzmeš kašiku i da drugom istisneš u ovaj oblik modlu šapice. Ne, nije teško. Nije. Ok, imamo 6 šapica. Pošto nam je ostalo još malo testa, sad ćemo da vadimo modlom u obliku kockice još nekoliko. Možda ispodno 2-3 koskice. Možda čak i 4, ne. Jedva 3. Na pola santimetra prilike. Ili santimetar istanjimo. Izlačimo modlom. Naravno, može bilo koji oblik, ali koskica je idealna za psa. I ostali ljubimce kao mene. Znaš šta je najbolja fora? Što ovo jeste jestivo. Onda kad ti budeš uzeo ovaj kolačić pred drugovima, recimo, oni će pomisliti da ti nisi normalan. Tako da će to baš... Ko je rekao da sam normalan? Baš ti bude duhovito. Zapravo izgleda veoma ukusno. Miriše? Šta kažeš, kako miriše? Ne miriše uopšte loše, zato što pileća supa i đumbir i peršu. Znači, super miriše. E sad od ovog viška opet. Hajde probamo veliku. Da. Čekaj, ako verujem da nema šanse da stane. Ček malo da istanjimo. Može. Može. Jedva, ali može. Suzimo malo. Evo. Ovo kad bude baš nešto
zaslužio pred put, ha? Da. Sad izgleda kao koske od peska. Ha. Na papir za pečenje prebacila sam kako silikonsku modlu sa šapicama, tako i ovih 6 koskica. Peći će se na 165 stepeni, otprilike 40 minuta, odnosno dok blago porumene. Trenutak istine je tu. Sad ćemo da vidimo da li mu se sviđaju naši cookies. Sedi, sedi. Hm? Da vidimo se kako reaguje, šta radi. Hm? Šta imaš da kažeš? Šta ćeš da radiš ti? Ha? Brda repom. Da li mu se sviđa? Ha? Da ćemo da vidim. Hop, odnese on to u svoju kuću. Ups, ode. Osim slanim biskvitima, našeg novog člana porodice ću obradovati i slatkim kolačićima, a osnovni sastojci će biti integralno pirinčano brašno, bundeva, batat, jabuka, kokosovo ulje. U ovu smesu kasnije mogu da dodajem razne začine, ali ja sam se odlučila za cimet i jedan deo testa ću odvojiti i u njega dodati aktivni ugalj, jer nije zgoreg imati posebne kolačiće ako pas izlazi napolje, a s obzirom da voli da njuška i svašta proba, kao i sve bebe koje sve stavljaju u usta, nije loše da ima nešto što će da mu pomogne za izbacivanje štetnih materija. Najprije ću sve ove voćkice staviti u rernu i ispeći. Dva parčeta bundeve, jedna jabuka i jedan veći batat spremni su za pečenje u rerni. Sljedeći korak je bundevu, batat i jabuku izmiksati u multipraktiku. Sada ću ovaj narandžasti miks pomešati sa integralnim pirinčanim brašnom. Puna šolja pirinčanog brašna od 300 ml i u to jedna kašika kokosovog ulja. Da podmažemo nečim ovu vitaminsku smesu. To ću dodati i jedno jaje i začine. A to je cimet. Ovu smesu za slatke biskvite za pse neću sladiti, jer štenci kao i dvonožne bebe do godinu dana ne treba da jedu med. A osim toga, jabuka i bundeva su slatke, tako da će ovo biti sasvim dovoljno za jednu prijatnu poslasticu. Sad ću deo ove smese odvojiti i u to dodati kapsulu aktivnog uglja. Aktivni ugalj je koristan kako za ljude, tako i za pse, jer izbacuje toksine iz sistema, a svi znamo kako su psi radoznali i kako vole sve da probaju i svašta da progutaju. To je naravno opcijalno za pse koji izlaze napolje ili žive napolju. S obzirom da je štena, jednu ću kapsulu upotrebiti za evo šaku i po materijala, a za veće pse može da se poveća količina uglja. Još par rečenica o sastojcima. Umesto kokosovog ulja može se upotrebiti i kikiriki puter. Međutim, ja pretpostavljam da najpre treba proveriti da nije pas, odnosno štene, alergično na kikiriki. Ja sam probala na prst da dam lavu, međutim nije mu se nešto dopao kikiriki, pa sam od ovog sastojka odustala. Takođe, umesto sveže jabuke može se upotrebiti i kašice za bebe, ili kao ovde pire od organske jabuke, a umesto nje može se ispasirati i jedna banana. To je što se tiče raznolikosti sastojaka. Najzad, umesto pirinčanog brašna, koje sam uzela zato što je lagano, lako svarivo i lepo miriše, može da se iskoristi i integralno od celog zrna pšenice ili recimo speltino brašno. Takođe, umesto batata može se upotrebiti
šargarepa. Jedna i druga su namirnice bogate beta-karotenom i daće finu slatkoću biskvitima. To su sve opcije, pa jednom prilikom za kolačiće jedne sastojke, druge po druge i onda na kraju se vidi šta su najviše odgovara. Testo je spremno. Ovo je sa cimetom, ovo tam nije sa aktivnim ugljem i najprije ću ovo sa aktivnim ugljem prebaciti u šapice. Osim vađenja modlom u obliku koskica, keksići za pse mogu biti apsolutno fancy, tako što će se personalizovati. Znači, slova, imena, sad ću utisnuti u kolačiće. Evo ih, slatki biskviti idu u rernu na 180 stepeni. Evo ih, homemade puppy cookies. Sa aktivnim ugljem, cimetom. Idealna poslastica. A da li će se lavu dopasti, provjerit ćemo za par minuta. Sedi, sedi, daj šapu. Sedi, daj šapu. Tako, bravo. Da vidimo sad, kakva je reakcija. Koji je bolji, slan ili sladak? Koji je bolji, slan ili sladak? Jeli, koji? Ču daš meni? Če da smeni to? Te smeni to? Ne daš? Jelim će. Šta? Ma šta ti to imaš? Ma šta ti to imaš? Mave! Šta je to? Koji je lepši? Je li ovaj bolji ili onaj sladak? Koji je lepši? Čovječe, bravo! Kakav si svaka čast! Pravi lav. Pravi. Više lija nego lav, ali je super. Šta je to? Šta je to? Šta ti je to? Ajde. Lav, lav. Njami. Dobro? Dobro ili nije? Šta kaže? Maše repom. Maše repom i luduje. Vidiš kako je, ne može da se smiri. Ajde. Stani ću. Ma stani. Je li dobro? Šta kažeš? Valja li to? Hello? Ima i ok čovječ, ništa. Je li ukusno? Obično me prati u stopu. Međutim, kako stvari stoje, neće da mrdne dok ne pojede. Izgleda da je recept uspeo. Nema više. Tu si, ja? Idemo.